Pozdrav, ja sam Stevan Kuzmanović iz Data Laba. Sa nama je Nenad Solujić iz kompanije DocLoop, moj e-račun. Na današnjem webinaru želimo da vam približimo temu e-računa, da pogledamo kakvi su trendovi, kakva je praksa u regionu, šta kaže domaće zakonodavstvo. Nenade, dobrodošao. Hoćeš li nam na najjednostavniji način objasniti šta su to e-računi? Stevane, pre svega bolje te našao. E-račun je zapravo e-dokument koji je u potpunosti isti kao i papirni dokument koji dobijamo poštom, samo što ga pravimo uz pomoć softvera. Pored toga, on je na poseban način zaštićen, što garantuje njegovu nepovredivost kako prilikom njegovog slanja i prijema, dakle sigurnost u prenosnom putu, i isto tako i prilikom njegovog čuvanja, odnosno arhiviranja. Znači, račun predstavlja nešto više od običnog štampanog računa, imajući u vidu sve te zaštite i žigove. Upravo tako. Moramo imati na umu da govorimo o e-dokumentima. Zapravo nema više skeniranja dokumenata pa odabira u koji ga folder treba staviti. Još ako je sistem u cloudu, nema više brige o izradi sigurnosnih kopija. Tu je i mogućnost pristupa dokumentima sa raznih lokacija, kao što je bilo reči u vašem prethodnom webinaru. Još jedno bih napomenuo da tu ne spada samo slanje i prijem. Govorimo o njegovoj zaštiti, pre svega posebnim sertifikatima i žigovima, njegovo slanje i prijem, potvrdu da je on primljen, kao i njegovo arhiviranje. Drugim rečima, imamo sigurnost i garanciju da je arhivirani dokument isti onakav kakav je poslat i arhiviran, i to tokom svog vremena koje on provodi u arhivi. Veoma je bitno da napomenemo da kada je e-račun poslat i sa druge strane primljen, dobijamo izveštaj da je račun primljen. Dakle, potvrda o prijemu je nedvosmislena, a ne kao kada pošaljemo preporučeno pismo, pa nas se ono vrati, pa je onda da ga ponovo šaljemo. I u celoj ovoj priči za vas možemo da kažemo da ste neka vrsta digitalnog poštara i digitalnog arhivera, recimo. Da, baš tako. Ili malo preciznije, mi smo zapravo informacijski posrednik, bavimo se slanjem i prijema, odnosno razmenom e-računa između pošiljaoca i primaoca, kao i samim procesom izdavanja, preuzimanja i arhiviranja e-računa. Lepo si ovo sažeo, hvala. Hajdemo da pogledamo šta u pogledu e-računa kaže naše zakonodavstvo. Znamo da je u oktobru 2017. donesen zakon o elektronskom dokumentu. Njime je elektronski račun u potpunosti izjednačen sa papirnim računom. Pravna podloga ovog zakona se zasniva na regulativama i standardima Evropske unije. Uz overavanje e-računa aplikativnim sertifikatom i vremenskim žigom, stvari koje se automatski izvode kroz moj račun, on je i pravosnažan prema zakonu o elektronskom dokumentu. Pojednostavljeno, imamo definisan i e-pečat i e-potpis. Slanje takvih dokumenata biće sa većim stepenom pouzdanosti, jer elektronska dostava omogućava da se vidi tačno vreme slanja i tačno vreme prijema svakog dokumenta, što je recimo bitno za sudske i upravne postupke. Potvrda prijema o kojoj je Nenad malo pre govorio. Usluge elektronske dostave koja pri tom koristi aplikativni sertifikat i vremenski žig je zamena za uslugu preporučene pošiljke. Omogućava pouzdanost i sigurnost, odnosno garanciju da će sadržaj koji je upućen na tačno određenu adresu, na toj adresi biti i primljen. Nenade, kakva je praksa u regionu? Što se tiče same prakse u regionu,
U Sloveniji još od 1.1.2015. godine e-račun je obavezan u B2B i B2G segmentu, odnosno u razmeni e-računa između firma firmi i firma državi. Poslednje izmene koje su dovele u Hrvatskoj jeste da od 12.2018. za sve sektorske i javne naručitelje primanje e-računa je obavezno u postupcima javne nabavke, dok od 1.7.2019. biće obavezno i slanje e-računa. Tu se procenjuje da će biti pokrenuto preko 50.000 pravnih subjekata na korišćenje e-računa, kao i da mi idemo u tom procesu, pa od 1.10.2019. u Srbiji prilikom registracije privrednog društva biće obavezno prilagođavanje i validne mail adrese. Dakle, korak po korak se i kod nas dešavaju stvari koje trebaju da budu preduslov za digitalizaciju, a naravno tu je i centralni registar faktura koji predstavlja početak ozbiljnije digitalizacije javnog sektora, ali ne baš u pravom smislu te reči. Kada smo prešli pravne aspekte, pozabavimo se sada i troškovima. Lako je izračunati nekakve direktne troškove kada govorimo o tradicionalnom poslovanju, o računima u fizičkom obliku. Ako izdajemo 500 faktura mesečno, treba nam 500 koverti, 500 markica, 500 listova papira, registratori, toneri, štampači. Računica može da bude više nego precizna. S druge strane, usluga e-računa takođe košta. Hajde da pogledamo malo širu sliku, kako u pogledu troškova, onih lako računljivih, tako i ovih drugih, malo manje vidljivih. I da se ne ograničimo samo na izdavanje i na prijem računa. Kao što si malo pre rekao, pozabavimo se celim procesom izdavanja, prijema, upravljanja i arhiviranja kroz prizmu troškova. Pozabavimo se ograničenjima klasičnog poslovnog papirnog poslovanja. Zapravo, pored direktnih troškova se pojavljuju pri papirnom poslovanju u vidu štampanja, kopiranja, arhiviranja, ne možemo a da ne pomenemo i one skrivene troškove koji otežavaju svakodnevno poslovanje. Klasično papirno poslovanje donosi troškove na nekoliko nivoa, kao što je prikazano na samoj slici. Svaki zapravo ulazni dokument mora biti primljen, uzet u ruke i delegiran odgovornoj osobi. Dakle, papir kao i zaposleni moraju da se fizički kreću kroz firmu, što znači gubitak vremena. Svaka kopija koja se pravi, koja se koristi za interne potrebe je takođe trošak. Zatim, kada se ulazni dokument obradi, potrebno ga je i arhivirati. Svesni smo da je cena registratora, polica, ormana, soba ili prostorija za njihovo čuvanje takođe trošak. Kada taj dokument ide od jedne do druge odgovorne osobe, postoji mogućnost da se taj dokument i izgubi. Nije teško odrediti cenu svih ovih aktivnosti poput kopiranja, štampanja i arhiviranja, ali je veoma teško odrediti cenu gubitka dokumenta. U slučaju izlaznih dokumenata situacija je vrlo slična. Svaki izlazni dokument mora biti prvo pripremljen, zatim mora biti odštampan i potpisan, a često se dešava da dokumente ne priprema i ne potpisuje ista osoba. Da očigledno možemo da vidimo gde su troškovi vremena i novca. Konvertiranje i slanje takođe nije zanemarljiv faktor, pogotovo za kompanije koje se bave pružanjem usluga velikom broju korisnika, a koje zbog toga zahtevaju masovno fakturisanje. Već smo razgovarali o troškovima arhiviranja, ali neophodno je ponovo naglasiti mogućnost uništenja ili oštećenja arhiva u slučaju požara ili elementarnih nepogoda. Kao što vidimo, veliki deo troškova je gubitak vremena provedenog u upravljanju tokom dokumenta, pretraživanju i prenošenju. Veliki je problem ako ne shvatimo da je trošenje vremena u stvari trošenje novca. Upravo tako. Koliko možemo samo da budemo efikasnije zbog veće brzine obrade dokumenta u elektronskom obliku.
Ako prethodno opisane scenarije definišemo u brojevima, dobijemo zanimljive rezultate. Slika prikazuje dva scenarija koje nam mogu poslužiti kao dobar primer. Scenariji predstavljaju stvarno minimalne brojeve, tako da u stvarnosti ove cifre mogu biti daleko veće. Kao primer pogledajmo samostalnog preduzetnika koji za traženje raznih dokumenata troši 10 minuta dnevno. Zatim kopira 5 dokumenata dnevno, originale šalje knjigovođi i pritom radi samo 5 pošiljki mesečno. Za arhiviranje i uređivanje arhive troši samo 10 minuta dnevno, dok su troškovi klasične arhive, što bi naveli recimo fascikle, registratore, ormane, police, 20 evra mesečno. Uz to, pretpostavimo da je bruto cenjan njegovog radnog sata 10 evra, jer je on samostalno odlučio da tako nisku cenu radnog sata zaračunava. Ovaj trošak iznosi 118 evra mesečno. U taj trošak je uračunata cena izgubljenog vremena i novca potrebnog za obradu dokumentacije. Ako bismo iste parametre primenili na srednje preduzeće, gde se obradom dokumentacije bavi 20 zaposlenih, mesečni trošak može biti preko 4000 evra, izraženo kroz utrošeno vreme i potrošeni novac. Da li se prepoznajete u nekom od ovih scenarija? Stoga možemo jednostavno videti da klasično papirno poslovanje generiše troškove na dva nivoa. Troškove slanja i troškovi gubitka vremena. Kretanje zaposleno kroz firmu sa dokumentom, otežana pretraga, slanje dokumenta, drugim rečima smanjena poslovna efikasnost. Tek sada kada nam je to potpuno jasno, možemo da počnemo da govorimo o e-računima i drugim e-dokumentima i e-alatima koji mogu da nam smanje troškove poslovanja. Sada kad smo naveli one troškove lako merljive, 500 koverata, 500 markica, 500 tonera, tako i one ne tako lako merljive, teža obrada dokumenata, vreme potrebno za odlazak do pošte, čekanje da odgovorna osoba obradi dokument tako što će da ga uzme u ruke i potpiše ga olovkom, traženje dokumenata po registratorima, gubitak dokumenata. Možemo da se vratimo mom e-računu. Nenade, kako DoKlub konkretno rešava ove probleme? Hajdemo prvo da kažemo reč dve o DoKlubu, odnosno o servisu Moj e-račun, po kom ste poznati, odnosno kako ste poznati. Upravo tako, DoKlub, odnosno servis Moj e-račun je najveća mreža u centralnoj i jugoistočnoj Evropi za razmenu e-dokumenata između dobavljača i kupca. Kao što smo na početku naveli, korisnicima se pruža celovit zaokružen proces od pravljenja, izdavanja preko prijema i arhiviranja. Moj račun je integrisan sa najčešće korišćenim računovodstvenim programima i velikim brojem ERP sistema i svakim danom je naša partnerska mreža sve veća. Drugim rečima, pošiljaocu je omogućeno slanje e-računa direktno iz ERP-a ili računovodstvenog programa. Ceo lanac bi podrazumevao i direktan prijem e-računa u ERP primaoca, ali više o tome u narednom webinaru. Mnogim firmama je ERP zapravo skup i dalje fakture rade u okviru Excela ili Worda. Moj račun se može koristiti i samostalno, veoma jednostavno možete napraviti račun, jednim klikom ga potpisujete i dalje šaljete na slanje. On se od tog momenta nalazi u vašoj arhivi izdatih računa. Sa druge strane dobijate izveštaj da je račun primljen, što je veoma bitno. Praktično zamena za preporučeno pismo. Od tog momenta teče i valuta plaćanja. Lepo smišljeno. Da, baš tako.
Pored uštede o kojima smo pričali, imamo i bržu naplatu i veću pravnu sigurnost. Na svaki račun se stavlja aplikativni sertifikat i vremenski žig koji garantuju celovitost dokumenta. Neke smo u obavezi da čuvamo 5, a neke 10 godina, sve zavisi prema klasifikacijskom planu. Sam vremenski žig i aplikativni sertifikat se izdaju od ovlašćenih tela poput MUP-a, pošte, a pored toga fizička arhiva mogu, ono što se dešava kod fizičke arhive i što je problem zapravo što mogu stradati u samim požarima ili poplavama, kod e-arhive je to teže. Naš krajnji cilj jest zapravo digitalizacija. Šta to zapravo znači? Skoro svi smo se susreli sa XML formatom i cilj toga jeste razmene machine to machine, odnosno da mašina šalje e-račun i mašina prima e-račun. Mogućno samim tim greške se svodi na minimum, kako kod onih slučajnih, tako i kod onih namernih. Dalje, dokument u XML formatu se takođe štiti, odnosno e-potpisuje i e-overava, odnosno na njega se stavlja aplikativni sertifikat i vremenski žig. Zbog toga upravo danas preko 50.000 pravnih lica u regionu koristi naš vid slanja e-računa i drugih e-dokumenata. To je stvarno veliki broj. Kako sam čitao i kako sam čuo od kolega iz Data Laba iz Slovenije i Hrvatske, račune je moguće slati u inostranstvo. Takođe, moguće ih je i primiti kao inoračune. Tamo je to već praksa. Pred nama je dosta posla koje treba da obavimo da bi došli do tog nivoa. Da postanemo digitalizovaniji nego što smo sada. Pogledajmo najavu za naš naredni webinar u kome će biti reči kako to izgleda kada su Pantheon i moj e-račun povezani, da ne kažemo integrisani. Videćemo i pričat ćemo o tome koja je prava vrednost kada se ta dva rešenja povežu, odnosno kada se ona koriste zajedno. Naprimer, napravit ćemo dokument u Pantheonu, uvešćemo ga u modul dokumentacije i on je tu otprilike spreman za slanje. Poslaćemo ga u e-račune. Ovde sa leve strane vidimo koje smo račune sve slali i vidimo otprilike statuse tih dokumenata. Sa desne strane vidimo potvrdu o prijemu tog dokumenta. Ove statuse možemo da čitamo direktno sa e-računa, ali e-računi će nam svakako te informacije javiti nazad u Pantheon, pa ćemo opet u modulu dokumentacija videti te statuse. Nadam se da je ovo bilo dovoljno kao uvod. Nenade, hvala ti na ovim informacijama i hvala ti na učešću u ovom, odnosno na ovom webinaru. Stevane, hvala i tebi, pa se vidimo, odnosno čujemo uskoro. Važi sa zadovoljstvom. Slobodno pišite pitanja, mi smo tu da vam odgovorimo. Hvala još jednom i pozdrav!